ja, to, ali bukvalno ti je rekao, ljudi zlobni koji vole da... Hoćeš da ti kažem u čemu da je konkretno? Evo, najkonkretnije. Ajde, prvi put ono iskreno kaže za nas. Evo, najkonkretnije. Ja nisam želeo da on učestvuje u Zvezdama Granda bez nadoknade i bez honorara. Tu je, znači, u tom grmu leži zec. Tako, to je najveći problem. Znači, bez honorara i bez... A on je hteo. Bez honorara. Evo, samo ti ispričam. I našli smo se na Bežanijskoj kosi. On, ja, Popović, Brena i Boba Živojnić. Nas petor. I Popović je tu krenuo da kmeči, tako dalje, tako dalje. U kom smislu da kmeči? Pa da kmeči oko cifara koje sam ja rekao da... Za Lukasa. Za Lukasa po sezoni. Koliko si ti tražio? Po sezoni ja sam tražio za njega milijon. Milijon evra? Tako je. Za sezonu? Za sezonu. To je jedna godina, je li tako? Plus plaćeni porezi i doprinosi, tako je. Po godini. I... To su ozbiljne cifre. Da. Pa izvini... Čekaj, ajde, samo kaži, pa ću da te pitam. I on ozbiljno čovjek donosi popularnost. Ozbiljno oni zarađuju u Grandu na osnovu svih. Jel znaš, na primjer, koliko zarađuju ostali članovi žirija? Pa sad ne znam. A koliko su zarađivali po sezoni? Pa ja mislim da ovi ostali nisu bili ispod 300, 200, 300 hiljada. Po sezoni? Po sezoni. 200, 300 hiljada po sezoni? Da. Na primjer... Koliko je Jelena Karleuša? Jelena Karleuša mislim da je imala negde oko 300.000. To moje saznanje tako govori. Đorđe David? Ne verujem puno. Znači, ne preko... On je morao da njega su morali da ubace kao nekog zanimljivijeg rokera, kao da zameni Lukas, mislim. Ne može da bude Pandam, ali... Ana Bekuta? Mariju Šerifović sam ja ubacio mjesto Lukasa. To je bio druga svađa. Pa ja mislim da se Marija prvi put dogovorila, bila na 150.000 sa Popovićem, ali ja nisam ulazio. To je posla one Bojane Stamena od 2015. godine. Mene to već nije interesovalo. Ja sam njoj tu prespojio i onda je Lukas izašao iz tih Zvezdi Granda. Šta se desilo? Mi smo se rukovali gospođa Fahreta. Lepo mi je. Pa ona je za mene Fahreta Živojinović, da. Ali je slepa Vrena, da. Boba Živojinović i Aleksandar. Saša Popović. Rukovali smo se na Lukasov pristanak. Da neće svoj honor da uzme. Da će da oprosti honorar za prvu godinu, a da moj honorar uredno isplate. Vaš? Tako je. Dobro, jesi isplatili? Ne, ja ništa nisam imao protiv da Lukas hoće njih. Zbog prijateljskih odnosa, oni su se tad družili itd. itd. Naravno da nisu, naravno je Popović prevario i da nije... Za koliko? Kako? Za koliko vas je prevario? 300.000, znači... 300.000 eura po sezoni vašeg dela i milion za... Samo za prvu sezonu. Samo za prvu sezonu. Samo za prvu sezonu, a ti... Pa, posle ćemo da se dogovorimo dalje. Aha. 700.000 Lukas je njima i oprostio. Onda iz tog druženja, nakon toga dva dana, bukvalno zato što nisu htjeli da plate ni tih 300.000, oni su napravili lažnu svađu, to je lažnu frku, i ubacili, pošto se družili, išli non-stop kod Lukasa kući. Aha, u porodicu Vuksanovića, kod Sonje, njegove porodice, odnosno Lukasove žene bivše. Tako je, tako je. I onda su ubacili tu Rovca. Kog Rovca? Pa ubacili su Rovca, zamolili su Sonju valjda da im se ne naplaćuje ništa, ja na to nisam hteo da pristanem i... I onda je tu nastao problem? Tu je nastao problem, Lukas je, ja sam rekao da posao i privatno ne možemo da mešamo, jer i oni na tome zarađuju i prosto je to normalno. Danas, sa distance vremena, svi znamo šta su ti isti prijatelji uradili mom štićeniku ili
saradniku, bratu, prijatelju i tako dalje. Na šta aludiraš? Možeš da podsjetiš? To aludiram na sve ono što je on izneo u knjizi. Ti znaš ono što je on izneo u knjizi. Aludiraš na... Pa aludiram na rasturanje porodici, na sve ostalo. Mislim da je Grand, odnosno... Mislim... Kako piše u knjizi, Brena i... On je to rekao, to nisam ja rekao. Da je rasturila porodicu u njegovu. Tako je i svi oni iz Granda. Znači, on danas sebe... Druga stvar, oni su sve to radili bez moje saglasnosti pismene. Znači, ja na mene su... Ako niste potpisali ugovor na tom okrugom stavu? Ne, na mene su... Pa, trebalo je da potpišem ugovor za... Kažem ti, to je u distanci dan, dva. Znači, priprema se ugovor da se potpiše i tako dalje. I naravno, dolazi do ovog i oni na divlje to sve dalje snimaju. I izdaju na divlje. I mi smo sad u velikim tužbama prema Grandu. Da, prema Grandu. A dok li ide taj proces? Sad su to kupili Šolak i Đilas. Taj Grand. Popović je tamo zajedno sa njima, pa ništa, sudski epilog je dobio. Znači, mi tužimo za svaku stvar pojedinačno. Zašto su to bila sve prava koje su bila moja prava. Znači, sad je novi ugovor. Znači, ja sam pod ugovorom sa Lukasom već evo sad 15 godina. I kako izgleda taj ugovor između tebe i Lukasa? Vrlo normalno ugovor podrazumeva. Ugovor menadžera sa tako jednom velikom zvezdu? Podrazumeva producentsko-izvođački ugovor koji se preciziraju sve detalje i obaveze, znači svakog od nas. I mene i njega. Kakve su Lukasove obaveze? Lukasove obaveze su da bude najbolji pevač na svetu i on to besprekorno radi i za to dobija svoje najurednije. Ali ne možemo da zaboravimo da su mu izvršitelji upali u stan po nalogu koje si ti poslao preko tužilaštva. Tako bilo? Ne. Ne? Ne. Znači, nema veze sa tobom? Ma ne, ne. To smo mi bili u prvom delu. Sam ja njega dobio po tom ugovoru, pa sam onda iznao neki klavir. To se ja, mislim... Čekaj, ti si dobio od Lukasa... Uzeo sam mu klavir koji sam mu posle vratio. By the way, to je bila šala, mislim, jedna, jer, kako bi ti rekao, mislim, niti bi ja njemu ikada uskratio, nešto. A čekaj, šta si htio da mu pokažeš sada? On je pre svega moj, kako bi ti rekao, prijatelj, drug, brat i tako dalje. Znači, pa htio sam da mu pokažem da to što je, što smo potpisali, to služi da se, da služi da se podsjetimo da ne može svako da bude menadžer i producent, nego, isto ko što je posle umeđu vremenu tom zloupotrebom ponovo Popović ulazi po zajmlje sad već Šolakove pare Lukasu, uzimam mu stan u zalog za pozajmljene pare i naplaćuje kamatu čoveku koji ti je nije uzeo dinar, a nastupao u Zvezdama Granda. Ja ga pitam, jesti jaco ludo, čemu se radi ovde? I šta se desilo s tim? Mislim, evo, sa te vremenske distance, prošlo je 4 godine, 5. I on i dalje nastupu u Zvezdama Granda, ga koristio, zloupotrebljavao, zato što mu je pozajmio 500.000 evra da vrati svoje dugove. A uredno napisao da treba da mu vrati 650.000. Aha. Šta se desilo sa tim? Pa, desilo se sa tim da smo otkupili od Popovića taj dug, jer je to bilo privatno, znači nije bio Grand, da smo otkupili, da smo... To si ti otkupio? Zajedno smo ja to otkupili i povratili smo stan od Popovića.